Možda je muzička škola pravo mesto, a naročito posle tvog govora, kad si rekao da si bio klinac, jel, kad si gledao i slušao Lazu, za priču o tome, kako je krenula priča s muzičkom karijerom? Pa zapravo, interesantno je da su, između ostalih, Dragi, Žika, Jelić iz grupe Tu, oni su direktni krivci zašto sam se inicirao i primio na rock muziku. Aha. To je bilo 73. godine, kada je moja starija sestra dobila dozvolu da ode na letovanje sa drugarima i drugaricama, pod uslovom da povede mene. Pa se onda ispostavilo da je još par njenih drugara moralo isto tako da povede mlađu braću i sestre. I onda smo bili u Rovinju i svako večer neko od njih bio dežuran za nas. I sad, meni se zalomi da mi bude dežuran njen školski drug, tvoj komšija, Pera Janjatović. Aha. Koji nas onako elegantno odvede na koncert uveče i dogodi se da je Ju grupa svirala. Ja sam u toku koncerta razmišljao kako ću, čim se vratim, uz klavir koji sam već pohađao u školi, uzeti gitaru koju imam i krenuti momentalno da sviram. Isto što su oni radili predavno. Oni su se tada, posle sam saznao, vratili iz Londona, gde su između ostalog doneli ona glamour odela koja su tada bila popularna, šljašteća. U tim odelima su na naslovnoj strani singla Šta će meni sada vatra i to je praktično moja prava inicijacija. Još posle provalim kad sam se vratio da oni zapravo žive isto u našem kraju i onda sam ih viđao po prodavnicama, po pekarama, to je tad bilo kao, ne znam, kao da hodajući soliter, znači gromade od važnosti i autoriteta. I onda u školi, pošto smo stalno pričali o gitarama, o novim pločama, onda sam ja mogu stalno da obacujem, ja njih viđam. I da lažem, naravno da ih znam. Ali to je nekako tipično za tebi. Kogod priča tvojih kolega o tebi, govori tu rečenicu kao Čutura ima neviđeno poštovanje prema starijim kolegama, prema onim od kojih se učila. Kao, došla je neka nova generacija koju baš briga za to šta su radili oni pre. A i ova priča sa Lazom i to kako si Lazi pomagao da završi ono do čega mu je bilo jako stalo je u stvari priča o tom nekom poštovanju, ali čini mi se i nekoj drugoj vrsti vaspitanja. Ono, drugačije smo učeni kad smo bili mali. Pa ja sam sve te ljude poštovao još kao dečak, znači od tog perioda kada sam ušao u tu celu priču i onda nekako život je učinio da ih ja i upoznam lično kasnije i da se moje mišljenje o njima još više proširi na dobru stranu. Sam zaista te neke ljude koji su mi bili vrste idola otkrio na još lepši način kad sam ih upoznao. Pritom ne smatram da nikad nisam smatrao da stvari počinju od mene, moraš da kreneš od početka da vidiš šta je napravljeno, šta je urađeno i odnosno na to da negde pokušavaš da gradiš nešto što je tvoj eventualno personal touch ili kako god da ga zovemo. I mislim da je to logično. Ima puno dece ima i danas koji imaju isti odnos, siguran sam, ali prosto okruženje nije takvo da bi te neke vrednosti poguralo i afirmisalo. Zato ima toliko mnogo ničega. Jesi tu vrstu fascinacije o kojoj govoriš kad su te starije kolege u pitanju imali kad si počeo da sviraš sa siluetama? Meni to bilo nevjerojatno. Koliko si imao godina? 16-17. A Miščević? Pa imao je od mene više, bar 20-ak. Pa jeste jedno potpuno nevjerovatno iskustvo, ali nekako kad imaš 16-17, malo uzimaš stvari zdravo za gotovo. Tek kasnije sam ja shvatio stvari, čekaj, svirao sam s čovekom koji je zapravo uoficijalno prvi to sve krenuo na taj neki način. Ponosan sam na to. Mnogo godina kasnije u tvojoj karijeri došlo još jedno druženje s nekim koji je mnogo stariji, ali bio veoma poznat, Mile Lojpur. Pa ja sam radio taj prvi album, još uvijek sam bio u bendu u Ribljoj čorbi i onda ta neka numera se dogodila tako što sam zaista kopao neke stare fotografije i video jednu fotografiju sa Malo Kalemegdana.
to vreme bila popularna serija, reprezirala se serija Grlom u Jagode, gde je taj ambijent Malog Kalemegdana sa Miletom Lojporom ponavljan onoliko puta. I tu se to dogodilo, kao izvadio sam sliku iz ormana, aha, vadim sliku iz ormana i onda kad sam završio 70% i kompozicije i teksta, nekako sam saznao da Mile Lojpur do tog momenta nije imao ni jedan vinilski zapis. Znači, on nigde nije zabeležen čovjek. Znači, on je prvi koji imao tu smešno, mislim da li je Framus gitara na koju je montirao mikrofon gore i mi smo ga doživjeli kao neku vrstu prave legende putem serije Grlom u Jagode. I onda sam saznao da nema ništa nigde zabeleženo. I onako sam stidljivo se raspitao kako da ga nađem, kako stupim u kontakt i on je s oduševljenjem to prihvatio. I eto, to je prošlo mnogo, mnogo simpatično. Čak smo ga vodili na neke svirke. Sećam se, da, imao sam specijalno zaduženje, pošto sam ga vodio i išao je s nama i van Beograda. Od supruge njegove sam imao zaduženje. Mile je super i za druženje i kolegijalan, to nećete imati nikakve problema, samo ga drži dalje od posle sličarnice. Siroma imao verovatno i tada neke takve i onda sećam se njegovog tužnog pogleda pored hotela Beograda, je bila jedna fantastična posetičarica sa svim onim čudesijama njihovim urmašicama i onim čudima i taj pogled ispred izloga. To je interesantno. Opravdat ćeš onu priču koja je kola o tebi. A, Nikola Čuturilo, fini momak crvenog krsta. Pa ja se nikad nisam uložio na to, ne mislim da sam Slučajno sam fini, hvala roditeljima i to. Ne mislim da sam preteran, znam mnogo finijih ljudi od mene, ali ako ti kažeš da je tako, ja nemam ništa protiv. Palim sliku iz ormana, ne verujem skroz, film u glavi, tut mi liko voz. Vidim salu punu sveta, pilo tim iz noj, dupe šanke stoji čar moj. Slušaj ovu pesmu, rock and roll sviraju, loži facu, cure biraju.